Hoće da istisne Marka Dolaša. Jedan je Marko Dolaš. Ne mogu te, ja sam slaba na Marka Dolaša, ni slučajno. Takashi Kimura, japanski konsultant, je gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, želim, good morning, welcome. Razvojna agencija Srbije raspisala javni poziv za sprovođenje standardizovanih usluga, mentoringa, namenjen mikro, malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima, kao i zadrugama koje će biti otvoren do 1. juna 2018. godine. Japanska poslovna kultura je vrlo poznata, vrlo uspešna, lako se negde sprovodi u delo kod vas u Japanu. Da li će to biti lako ovde kod nas u Srbiji? Seiko shite imasu ka? Srbija deva do narimasu ka? Hai, Nihon deva mochiron seiko shite imasu. Naravno da u Japanu se dobro sprovodi. Nihon deva chūshō kiyō o sudateru toikoto ga totemo daijina koto to kangaerarete imashite. Seiko mo chihō zhitai mo takusan no shien o okonatte imasu. Pomaganje malim i srednjim preduzećima vrlo važnim i vlada i cela organizacija posvećena tome da se one dobro razvijaju. Može da napreduje i šta na to utiče? Od kada počnu sa primanjem mentoring usluge, oko pola godine se već može videti kakvi su postignuti rezultati. U zavisnosti od toga kako brzo se primenjuju ti principi, u roku od godinu dve se već mogu videti rezultati i u profitu. Vi ste mentoring uslugu krenuli prvo u Srbiji. Da li je ta uspešnost u Srbiji posle toga proizvela da ste krenuli i na region? Da, tako je, proširili smo se i na region. Koje se zemlje? Posle Srbije otišli smo u Bosnu i Hercegovinu, Makedoniju i Crnu Goru. I najteže je u stvari kako se prilagoditi da se usluga mentoringa sprovodi u svakoj od tih zemalja. Koja od tih zemalja negde najbrže usvaja te novine, vaše savete? Mislim da je najbrži je Crna Gora. U Bosni samo Sarajevo je pokušava da krene, ali smo imali jako dobre rezultate, pa zato sada pokušavamo da to proširimo na celu Bosnu i Hercegovini. Mi mislimo da su Japanci vredni, a da su Crnogorci najlenji narod na svetu. Jesu li Crnogorci tako lenji, a posle njih dolaze Srbi? Kad sam išao u Crnu Goru, osetio sam se kolika je kulturna razlika između Japanaca i Crnogoraca. Srbija demo močiron bikri šimašta ga naremašta. Bilo je razne stvari oko kojih sam se iznenadio i u Srbiji, ali sad sam se već navikao. Slobodno recite, zbog čega ste se iznenadili? Šta mi to, Srbi, u čemu smo najneobičniji? Ovdje je najveća sramota u Crnoj Gori i Srbiji biti vredan. Oni misle ako si vredan, svi ti se smeju da nisi normalan. Šta vam je to bilo iznenađenje u Srbiji? Uveče izađe u kafiće, mnogo ljudi je sedelo i pilo pivo. Preko dana? To je retko u Japanu. U 4 sata još uvijek se radi i retko koga možete vidjeti u kafiću. Kad si došao kod nas, ti si mislio da su ti ljudi koji sede u kafićima, restoranima tu zaposleni, da su oni manekeni neki da sede tu i da zato dobijaju platu. Da, tako sam, zaista sam tako pomislio. To je bilo neobično. A šta da mi još, je vam neobično što imamo toliko lepih devojaka u ulicama, šetaju? To su uglavnom stranci iznenade. To je tajna, ali jeste i to sam se iznenadio. Dobro, otkrivamo i neke tajne. Japan je nekad bio uzor uspešne privrede, poslovnog duha. U međuvremenu je to sada postala Kina. Da li je Kina prevazišla Japan u vrednoći, u poslovnim rezultatima?
そうですね。中国も今経済成長はすごく早いんですが、da, u Kini je ekonomski razvoj sad jako brz i oni stvarno puno rade. Možda rade i možda su vredniji čak i od Japanaca. Znači Kinezi su vredniji od Japanaca. Ma opet ste rekli da su i Crnogorci vredniji od... Pa možda možemo i tako da kažemo. Nije, nisam dobro razumio, jesu Crnogorci vredniji od Srba ili su Srbi vredniji od Crnogoraca? Montenegro cijen va. Pazite šta ćete da odgovorite. Ano, kje tske teko da saj kota je. Serbijađin no hoga kimben da to mojas, ne? Mislim da su Srbi malo vredniji. Odličan pet, to se kod nas tako kaže, tačan odgovor. Samo mi nam recite za kraj na koji način preduzeća mogu da se prijave za mentoring ove godine. Mazu... 中小企業の皆さんは自分の住んでいる町のリージョナルエージェンシーにコンタクトしてください。 iz malih i srednjih preduzeća u svom gradu trebalo da se prijave kod regionalnih agencija i tamo će moći da saznaju za sve potrebne dokumentacije i informacije. Također preko sajta mogu videti sve što je potrebno. Koliko dugo nam ostajete u Beogradu? あと 3 年間 2020 年の夏までいます. Još 3 godine do još 3 godine ću biti u Beogradu. Da volite da pojedete kod nas. Ste probali ćevape? A, samo to je ćevap, ćevapi o taksan tabemas. Da, da, jako puno jedem ćevape. Bir supu mo dai kobuc des, dai skiras. I volim domaće čorbe. Dobro, i nemojte, molim vas, da za koju godinu, posle 3 godine, da i vi budete od onih koji u 4 popodne sede, piju pivu, jedu ćevape. I gledaju lepe devojke. A se tebi dopao taj način rada po kafićima, po restoranima i rekao si da to treba u Japanu da čak i kad platu ne daju. Jedna od devojka prevodilac Maniću, nas prevoditi nije lako. A to je da će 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 da U stvari možete mene uvek da nađete u kafićima sad kad sam ovde. Znači, Srbi su porazno uticali na tebe i tebi se više dopada da sediš u kafiću nego u kancelari. もう本当にその通りです。もう事務所で働けなくなってきました。ポチョさんだねらでもカンセラリーだすべ。そうしたらビオナシベスプティメントリング。でもこの間、イウツノイゴリ。カフィチスカンセラリー。さ、どうもだ、今しモビルにテレフォンにねえ、必要カンセラリー。はい。イピヴォ。はい。イピヴォ。はい。はい。そうだと思います。いや、もしジャパンだと、sediš u kafiću, imaš mobilni telefon i piješ pivo i ne treba ti zarađuješ novac. I daju ti pad. Kisaten de hataraku koto wa dekiru desu kedo, biru ga dame. Može da se radi u kafiću, ali ipak ne može da se pije pivo. Da, tako. Jesi video nekog vrednog u Srbiji koga bi zaposlio u japansku kompaniju? A zvoje ne bi sigurno. もちろんたくさんだ、ビロイプのタクイヒリョーセルビアの方はエマージェンシー緊急事態にすごく強いと思います。ミスルンドスルビブロロドブリウレアクチーナヒッネシトワチェ難しい問題があった時に日本人はテシコヤパンチセナジュウネボリネズシタダラデストレートにその問題にあスルビードディレクトミスボナビクリナネボリオンダディモディレクトナネボリュイレシャオンコナスネマチェカニャそうですねミスサモボイモノーマネシトワチAli kad je neka kataklizma, to je naš Eldorado. Mnogo hvala, mislim da smo vas razbudili ovog jutra. Dođite nam ponovo, 3 godine ste ovdje, biće toliko tema za razgovor. I da se zahvalim divnoj devojci koja je prevodila. Nije bilo lako, to je sigurno. Hvala najljepše. Mi smo pokušali na sve načine da pokvarimo jednog dobrog Japanca. Nismo uspeli, ili da? Nismo. Nema šanse. Nastavljamo dalje, mislim...